Koncert koji je Dragana Mirković održala pred prepunom dvoranom Mejdan u Tuzli će ostati upamćen po jako dirljivom momentu. Veče ispunjeno muzikom i razmenom emocija sa publikom dostigla svoj vrhunac kada je folk diva ganutom reakcijom obožavalaca odlučila da podeli sreću sa Tonijem, koji se u Beču oporavlja od nedavne operacije. Dragana je prekinula koncert i počela telefonom da snima. Zatim rekla: "Znate da je iza mene jedan stresan period koji je sada na svu sreću završen i zato želim da sa vama podelim lepe vesti. Ja sam večeras najsrećnija žena zato što je moj Toni u sjajnom zdravstvenom stanju i moram da vam kažem da je večeras pratio ovo naše druženje i voljela bih da ga ovim putem pozdravimo." Rekla je Dragana i okrenula telefon ka publici da bi Toni video atmosferu u dvorani. Ovaj njen potez preko 8000 ljudi u publici pozdravilo je burnim aplauzom da bi potom počeli da skandiraju suprugu superzvezde. "Hvala vam od srca, samo da znate da ste bili moja snaga sve ovo vreme. Da mi nije bilo vas, ne znam kako bi sve ovo izdržala", rekla je Dragana, a onda svom suprugu koji je od kuće sve ovo gledao posvetila, kako je sama rekla, najlepšu ljubavnu pesmu, Jedini.